Jedna od glumica koju niška publika posebno voli je Ivana Nedović. Ove godine obeležava 40 godina umetničkog rada, iza njena stotinu ostvarenih uloga kako dramskih, tako i komičnih. Dobitnica je brojnih nagrada. Glumom je počela da se bavi u omladinskom pozorištu treća polovina. Od 1983. bila je profesionalno angažovana u pozorištu Lutaka u Nišu, gde je odigrala više od 30 uloga, a od 1991. je član ansambla Niškog narodnog pozorišta. Najbitnije je trajanje na sceni i konstantan rad na sebi, kaže Ivana Nedović. Brojne uloge su obeležile njen umetnički rad. Na sceni Narodnog pozorišta najviše je bilo onih dramskih, a u pozorištu Of Teatar ostvarila je sjajne komične uloge. 40 godina umetničkog rada glumica Ivana Nedović obeležit će premijernim izvođenjem monodrame Tango Online u režiji Miroljuba Rikija Nedovića, koja će biti izvedena 20. aprila na sceni Narodnog pozorišta. Probe su u toku. Prvo sam krenula još iz predškolskog, zato što sam tako nešto uvek recitovala, uvek nešto izvodila, glumila, kao i klinke mnoge, jel? Ali se to nastavilo kasnije kroz gimnaziju, kroz ta neka recitatorska takmičenja, opštinska, republička. I onda je došla na red treća polovina. Pozorište je omladinsko, treća polovina, i to je bio taj neki početak u smislu pelcovanja pozorište. I sad, Ivana, da pričamo o trećoj polovini, koja će kasnije isto biti konstantno nekako i konstanta u vašem životu. Kako je tu izgledao rad? Pa, znaš kako, prvo to je, kako bih rekla, tinejdžersko pozorište. Ono se bavilo i takvim repertoarom. Zato se zvalo treća polovina, naime Desko Stanojević, koji je vodio tu grupu, onda Miroljub Mika Jovanović, Mika Tambura i Timošenko Milosavljević su došli na ideju da se, pošto je Mika bio direktor Doma kulture, da se otvori takvo jedno pozorište i nazvali ga treća polovina zato što je jedna polovina išla u lutkarsko, druga u narodno, a nekako taj teenage uzrast nikako nije bio zastupljen u pozorištu i onda smo mi tako i radili. Timošenko je počeo da piše baš za tako neki taj uzrast. To je bilo avangardno pozorište za to vreme, bilo slobodno, neobično, originalno. I tako da smo mi sa tim, recimo, ribarenjem na asfaltu proputovali celu onu prošlu, našu nekadašnju. Koje su tu sve predstave, da kažem, iznikle, a kojih se sećate da ste vi, naravno, njima glumili? Pa prva je bila, u njoj nisam igrala, uskočila sam kasnije, znači Ljubavni zov Marka Mrče, onda Ribarenje na asfaltu, koja je bila hit, i igrali smo 100 predstava, 100 izvođenja, gostovali na svim mogućim mestima, onda Opusti se sine, to je takođe bila jedna interesantna komedija. U stvari, može da se kaže da ona bila preteča one predstave Audicija. Ona imala istu ideju, istu formu, samo što smo mi bili ovde opet lokalno ono poznati. Doviđenja iznad zvezda, onda šta smo još radili, Kabare, koji je bio u stvari saradnja treće polovine i profesionalnih glumaca iz pozorišta Lutaka i Narodno pozorište. I tu sam ja nekako profilisana kao neko ko obećava. Da. I sad vaš put kreće zapravo iz pozorišta Lutaka. Tako. Profesionalno. Profesionalno. Pa, da. Pa kako je izgledalo u pozorištu Lutaka? Mislim, kada, naravno, gluma je gluma, ali se radi i o tehnici i o svemu što je, naravno, drugačije od onoga što se izgleda. Da, pa da. Zato što je to zanat, pored, znači, glume, trebalo je naučiti taj lutkarski zanat, biti animator mnogim vrstama lutaka, i to mi je bilo jako interesantno i jako sam volela sve te tehnike i radila sam i dugo tamo, znači oko 7-8 godina sam bila u lutkarskom. Tako da to mi je onako jedan divan period i učenja i uživanja.
Da. Kako je bilo sarađivati, da kažem, u prvom planu su lutke, dobro, danas se menjuju tehnike, pa naravno i nisu sve lutke, ali u to vreme pretpostavljam da je ta morala tehnika rada sa lutkama da se savlada. Pa da, tu su bile starije kolege, ja sam praktično bila najmlađa tada u ansamblu i bila sam vredna. Tako da sam ja krala zanat, oni su bili blagorodni pa su mi izlazili u susret, ali da, savladala sam čak i dugu marionetu koja se sad tako retko radi, a i sve ostale tehnike. I to je bio jedan dobar, da kažem, i glumački izazov i priprema za 1991. ili tako i dolazak u Niško narodno pozorište. Da, u stvari ja sam bila gost. To se zove KG, ja kažem KG, a ljudi možda ne znaju. Znači, iz pozorišta Lutaka sam kao gostovala u Narodnom, igrala Ninu Zarečnu u Galebu i nakon te nagrade u Užicu na Joakim Vujiću, prvo glumice večeri, a posle i na festivalu te zvanične nagrade, ja sam u stvari samo preuzeta. To se zove preuzimanje, pošto smo profilisani kao ista delatnost i tako je onda počeo moj angažman ovde u Narodnom pozorištu. E sad dugačak je taj period, više decenijski rad u Niškom teatru, mnogo je uloga raznovrsnih, različitih i za vas, pa ajde neku tu ličnu kartu da napravimo, koje su uloge na vas ostavile najveći pečat, koje su za vas bile velike izazove. Pa da, bilo ih je puno, bilo ih je više od stotinak sigurno, ali pa da, ima one, naravno Nina Zarečna koja mi je otvorila vrata i to onako na velika vrata sam ušla u pozorište. Zatim tu je bila recimo Rozika Bore Šnajdera, govorim o tim nekim ulogama koje su onako značajnije. Kasnije Isidora Duncan, dobila sam godišnju nagradu pozorišta, Golde, violinista na krovu, zatim Božidarka, majka u Maloj. Šta bih još mogla? Mislim, ima tih uloga, ja sad sve nisu kao moja deca, ali ima tu dosta tih. Vi ste igrali, da kažem, i različiti su žanrovi i od, da kažem, od komedija do onih tragičnih uloga, do perioda, dalje da kažemo, od antike do savremene drame. Koliko je to značajno za glumca, za njegov razvoj i naravno, samim tim tu ima puno izazova? Naravno da je značajno i dobro je, mislim, kad glumac prođe kroz te neke žarove, kad ga nekako ne stave u fah. Ako se osvrnem ovako, ja sam nekako u Narodnom više igrala dramske uloge. Jeste. Da. A komediju sam dala sebi odušak u OFF teatru, znači tom nekom alternativnom pozorištu i sceni, gde smo uglavnom radili komedije. E, tu sam onda sam tu bila ono kao znana, kao komičarka. Da. Tako da, mislim, ono, negde zadovoljenje svakako. Stoji. Da, nezaobilazan je naravno OFF teatar i praktično paralelno se nekako odvijalo sve to i što kažete, to je neka dopuna bila apsolutno da ste u svim žanrovima mogli lako da plivate, ali tada kažemo glumačka porodična manufaktura, tako je to ispalo i dan danas traje, ali da pomenemo OFF teatar, puno je predstave iza OFF teatra, neki od najgledanijih u Nišu za predstave. Pa da, uglavnom su bile hit. Mislim, ono, skoro svaka predstava je bila hit, počevši od Gangsterbajtera, i to prvi, drugi, treći, četvrti dao, pa onda Bluz osmeh, koji je bio možda prva neka naša predstava, ali ona je, eto, nije komedija, ali je bila jako uspešna. Čak je bila u stvari jedno vreme i na repertuaru Narodnog pozorišta. Mi smo, Narodno pozorište prosto uzelo tu predstavu i mi smo to igrali i ovde. Tu je ta porodična manufaktura došla do izražaja, znači tu je Nađa se prvi put pojavila kao, mislim da je bila predškolsko ili prvi razred. Kasnije Samo u kući, Marko Kraljević i Musa Keseđija s tom predstavom smo
takođe bili na festivalima dečijim, eto, i time smo se bavili i to smo radili. Onda one što su značajnije svakako je evropejci, azilanti, onda Made in Niš, Wi-Fi koji je još uvek negde aktuelan. Tako da bilo je dosta tih predstava, Đavolja posla, zaboravit ću neku, znači Đavolja posla, onda... Evo. Zaista je da, mnogo je predstava, sad kad čuje publika, onda i ne može, mislim, tek se onda seti zapravo koliko je to zapravo sjajnih, dobrih, kvalitetnih predstava. Soko zove Orla, molim te, sve vreme pokušava se seti. Soko zove Orla, da. Ali to su zaista bile predstave za koje se tražila karta više i onda nekako to je po gradu uvek tako bilo, kad se prolazi pored pozorišta vidi se ogromna gužva, zna se da je tad neka od predstava ovde. Tako je, pa da, prosto zato što je tu ceo autorski tim, znači Riki koji režira, igra i nekako smo uvek radili sa ekipom koja se dobro poznaje. Mi smo i prijatelji privatno bili i nekako kao, to se oseti uvek kad je ekipa složna, kad se ljudi poznaju. Da. Sad, Ivane, iza vas je mnogo saradnji sa različitim rediteljima i sa Exiju prostora i Srbije, naravno, i najcenjenijih i sa puno glumaca. Pa koje su vam saradnje onako ostavile poseban trag? Misliš sa saradnicima i rediteljima? Pa, vidiš, naravno, svaki reditelj je jedno novo upoznavanje, jedno novo iskustvo. I od svakog reditelja sam se trudila da ukradem nešto, odnosno da me nauči nečemu. Tako da... Bilo je dosta tih, naravno, Žaga Mićunović kao prvi, Mića Berić, sa kojim sam radila i u Pozorištu Lutaka. Ta prva nagrada koju sam dobila, režirao je baš Mića Berić. Naravno, Mijač, naravno. Onda sa Irfanom Mensurom sam radila nekoliko predstava. S njim sjajno sarađujem, eto, radila sam i Sidoru sa njim, radili smo Zonu Zamfirovu. Ima tih reditelja, ja sad ne znam, naravno, najviše volim da radim sa Rikijem. Dobro, to je. Zato što me on najbolje poznaje i te tekstove koje piše, oni su... Naravno, uspešno igramo i Sladoled. Da, Sladoled je imao nedavno 50. izvođenje i to upravo na maloj sceni, ajde kažemo, tim stvari izvođenjem na neki način je i stavljena u funkciju ova mala scena i to je isto bio poseban izazov i zaista je to vrlo gledana, pitka predstava za publiku. Da, evo, trajemo baš dugo, obišli smo dosta, mogu da kažem, zemalja, gradova. I eto, tu predstavu je recimo režirao naš upravnik Spasoje Ž.M. Milovanović. I zaista, evo, pre neko veče, znači, bila ta 50. predstava. Uvek je puna, interesovanje ne jenjava, ljudi dolaze, gledaju po nekoliko puta. I mi to stvarno onako sa zadovoljstvom igramo. To je glumački predivan zadatak. Predivan, zaista. I za mene i za Nađu Nedović, koja je moj partner. Zato što tu možete da se razmahnete glumački, zato što igrate period od nekih 70 godina, znači od nekih mojih 30, ajde da kažem, do 80-ih. Tako da je to jako zahtevno, a opet s druge strane pruža jedno neverovatno zadovoljstvo u toj razmeni koju osjećamo sa publikom. Publika stvarno voli tu predstavu. Jeste, to je predstava, jedna od predstava koje se publika vraća i po više puta. Jeste, i na Utopoli smo, eto, je Utopoli na festivalu Duo Drama proglašena je za najbolju predstavu u poceni publike. Ja sam imala, eto, tu čast da dobijem i nagradu stručnog žirija za najbolju žensku ulogu, tako da je to nekako sada trenutno
meni onako najsnažnije i najznačajnije. Pomenuli smo i tu nagradu, ali mnogo je nagrada u vašem radu. Koliko su vam one značile kao neki podstrek, možda i kad ste u nekom periodu početka, pretpostavljam da su bile još značajnije? Pa značile su mi. Znaš, ono kao, meni nagrade ništa ne znači, pa znače mi apsolutno, zato što je to negde potvrda i onda to malo utiče i na samopouzdanje, bar u tim ranim danima, ranim radovima, kao što je ova ta Rozalija u pozorištu Lutaka. Dobila sam i nagradu grada Niša, koja je pandam 11. januaru, tako da je to isto bio onako na ponos. I svaka druga nagrada, i dobijali smo neke kolektivne nagrade za igru. Što u pozorištu Lutaka, što u Off teatru kad smo radili Patuljke, onda smo išli Snežanu i sedam patuljaka, pa smo išli u Kotor i tamo dobili nagradu u selekciji jakoj, onih dečijih pozorišta, vrlo ozbiljnih. Tako da bili smo Marko Kraljević i Musa Keseđija takođe. Tako da to znači nekako te osokoli, kako da ti kažem, i onda kažeš, ma da, dobro je, na pravom sam putu. Ali naravno ne treba se ni uljuljkivati i uspavati, to mi je samo kao jedan pelc dobar i onda krenem dalje. Mislim, evo ja sad radim ovu monodramu i ja sam i dalje u tom procesu, ja i dalje tragam, ja i dalje nisam sigurna kao, ha, kako ćemo, lako ćemo. Mislim da je to opasno je tako se prepustiti tome kao, a ovo dobro, ovde nema iznenađenja, ma znam ja to. Da. Znači, ja sam malo i štreber, inače. Tako da, ono gde trudim se i tamo gde nema prilika, ja ih pravim. Da. Evo, došli smo do 20. aprila, kada zapravo će biti premijera monodrame po tekstu, tako, Miroljuba Rikija Nedovića. I on je režira, je li tako? Jeste. I čuli smo ono jedino iz neke najave da će biti dosta, da kažemo, lica i da, i sad nema tu mnogo, mislim, ja sad suštinu ne znam, ali to ćete najbolje vidjeti da nam kažete kako je koncipirana monodrama. Koncipirana je vrlo originalno, vrlo neobično, vrlo čudno i vrlo za mene zahtevno i teško. Znači, monodrama, znamo, inače je forma jedna koja glumcu, pa tako je, znači sam protiv svih. A ovde imam otežavajuću okolnost što ja imam saigrače, imam znači partnere, ali su oni tonski. Oni se, znači, čuju, ne vide se i u tome je kuriozitet ove predstave, zato što svih 15 kolega su pristali rado da mi pomognu u ovom poduhvatu i meni Rikiju. I evo sada se drilujemo, mislim, teško je zato što kad ste sami na sceni, imate svoj tekst i onda kreće priča već kako ide monodrama o, ne znam, o životu, o situacijama. A ovde praktično nema tih monoloških toliko delova koliko ima tih sparing razgovora, gde vi u stvari iz tih razgovora sa različitim ljudima stičete sliku o toj osobi, jel? Ne pričam o sebi sama ja, nego kroz odnose sa drugim ljudima vi ćete steći sliku o toj ženi. Da, vrlo zahtevno, pretpostavljam, posebno ovaj del kada vi, u stvari, vaši partneri su ti audio. Tu mi je, da, tu mi je u stvari jedan glavni partner mi je tonac. Moj kolega Bane Ilić, znači bez njega. Znači, tu smo, nas dvoje smo ovde direktni nekako partneri. To je premijera 20. aprila. Hoće li ta predstava kasnije biti na repertoaru, da kažemo, male scene? Da.
da. Zbog velikog interesovanja, zaista puno se ljudi raspitivalo već čim se čulo za predstavu i onda su krenuli da traže karte, onda smo shvatili da ja samo kad budem pozvala svoje kolege koji su mi pomogli ovde i ostali koji su sigurno doći, možda nije bilo uloga za njih, ali doći će, sigurna sam da će prisustvovati. I onda smo shvatili da imamo malo mesta ovde i onda, ajde, neka to bude premijera na velikoj sceni, a naravno za sva sledeća igranja radimo ipak ovde na novoj maloj. I sad, Ivana, 40 godina, da kažem, umetničkog rada, kad ovako, mislim, verovatno je vama, pretpostavljam, to nekako brzo prošlo i ne verujem da imate taj utisak da je toliko godine iza vas, ali kad se osvrnete, šta je zapravo nekako obeležio taj celokupan vaš rad? Pa da, nemam svest o tome. Kao što nemam svest o godinama svojim. Tako nemam svest koliko je brzo prošao ovaj profesionalni. Valjda zato što sam uvek kretala od nule i uvek se davala do kraja i uvek nikad nisam nešto se uljuljkivala i spavala ono na staroj slavi, što se kaže. Tako da ključ je i možda definicija svega da se traje. Biti prisutan i trajati. Čak i kad je bilo godina, sezona, kad nešto nisam igrala, sticam okolnosti ovih onih, zbog, ne znam, repertoara koji se nije otvarao za mene ili čega god, ja sam onda radila u OFF teatru. Prosto, ja to kažem i mladim ljudima koji su završili akademije i koji sada nemaju posla, ima ih toliko već koji su negde spremni za posao, ja im kažem, pravite prilike sami, radite. Znači, nemoguće je sedeti i čekati jer se ništa neće desiti ako se sami ne angažujemo i ne potrudimo. Tako da mislim da eto, to je možda ključ. Trajanje. Trajanje. Nakon 6 godina, funk rock band Deca loših muzičara ponovo nastupaju u Nišu. Niška publika će imati priliku da čuje pesme kao što su Dobar dan, Doživotno osuđena ljubav, Vlade divac, Ubiše Pavla, Disko klub i druge. Band Deca loših muzičara osnovan je 1988. Jedan su od najznačajnijih bendova na domaćoj sceni od 90. godina do danas. Poznati su po efektnim, živim i energičnim nastupima. Poslednji put Deca loših muzičara su nastupali u Nišu 2018. na Balkan Rock festivalu, 2015. na Nišvil festivalu, a poslednji samostalni koncert u Nišu održan je pre tačno 10 godina u maju 2014. Ovoga puta nastupaju u klubu Oxygen 20. aprila. Grupa je nastala 1988. Pobedili su 1990. na posljednjem održanom omladinskom festivalu u Subotici, što je predstavljalo veliki proboj na domaćoj sceni. Pevač grupe od osnivanja bio Aleksandar Siljanović Silja, da bi nakon njega tu ulogu preuzeo glumac Ivan Jeftović, koji je u grupi ostao 10 godina. Nasledio ga je Nenad Petrović, koji je i danas pevač benda. Tokom prvih godina rada predstavljali su jedan od najperspektivnijih domaćih sastava, ali im je isprekidana diskografija kočila karijeru. DBLP Dobar dan snimili su u produkciji Vlade Žeželja 1992. ali im se ploča pojavila tek godinu dana kasnije. Pod uticajem novijeg američkog zvuka obojenog dominantnom dugačkom sekcijom sklopili su efektne pesme Kreditna kartica, Zeka, Ljubomora. Na disku su objavljene i bonus pesme Ja sam čovek tvoj, njene je njena. 93. grupa je predstavljala Jugoslaviju na rock festivalu Dani muzike u francuskom gradu Strasburu, a disk Prolećni dan pojavio se sa zakašnjenjem. Muzika koju su radili za pozorišnu predstavu Virus, pisca i reditelja Dušana Kovačevića, objavljena je na istoimenom disku.
Ove godine navršava se 6 decenija profesionalnog stvaralaštva Milana Stanojeva, jednog od najzaslužnijih za mapiranje Novog Sada kao prestižnog grafičkog centra u Jugoslaviji. Profesora Akademije umetnosti, učesnika mnogobrojnih izložbi u zemlji i inostranstvu, člana ULUS-a i grafičkog kolektiva, dobitnika brojnih nagrada i priznanja, među kojima se ističe veliki pečat grafičkog kolektiva dodeljen u maju 1976. za grafiku Kruške na stolu. Izložba u paviljonu je drugo predstavljanje ovog umetnika u Nišu nakon samostalne izložbe grafika priređene 1983. u Salonu 77. Već sama činjenica da se neko 6 decenija bavi umetnošću predstavlja veliku stvar u ovoj zemlji. Milan Stanojev je u svom usponu postao jedan od najznačajnijih jugoslovenskih grafičara. Vrlo rano kao mlad grafičar je dobio nagradu grafičkog kolektiva. Od najranijih dana stvaralaštva je u članstvu grafičkog kolektiva, to je institucija bez premca u našoj kulturi koja i danas vrlo uspešno radi. I vrlo brzo po završetku akademije on je došao u Novi Sad i tu je sa jednom grupom umetnika, grafičara, počeo da radi, prosto zajedno delili su atelje, pa su delili ideje i nekako se stvorila grupa koja se zvala Novosadski grafički klub. On je jedan od osnivača i jedan od, odnosno, možemo reći, poslednji autor koji se istrajno bavi umetnošću od te grupe. I trenuci kada su oni stvarali zajedno su zaista bili vrhunac grafičkog rada u Novom Sadu. Bilo je i drugih grafičara, i kao što je recimo Ankica Oprešnik, ajde nju da pomenem jer je ona negde na drugom polu tog rada, jedna velika umetnica i grafičarka. Kod Milana Stanojeva na ovoj izložbi nije to prava retrospektiva, ja sam se trudila da jedan period prikažem hronološki, zapravo nedostaju oni počeci kad je radio grafike asocijativnog sadržaja, pa počeo da uvodi neke figurativne simbole, da prosto unosi neku materializaciju u te grafike. Zatim nedostaje jedna izuzetna serija litografija u boji, te su boje prosto psihodelične, abstraktne, sa opet figurativnim elementima, neki, možemo čak reći, neki neonadrealizam, kad bi govorili o nekom stilskom određenju. I onda u jednom trenutku počinje da radi crno-belu, ajde kažemo, klasičnu grafiku. To je daleko od klasične grafike. On je uvek ostajao veran figuraciji pre svega i vrlo mu je bitna sadržina grafike. Čak i kad je to najjednostavniji motiv, neke jastučnice koja je obešena na konopcu, ona je njemu vrlo bitna, naravno zbog, pre svega zbog procesa kako prikazati taj motiv, ali i zbog onog večnog pitanja koje on postavlja radeći svoje grafike, šta ima iza, šta se krije iza. Uvek traži neki drugi smisao i nagoveštava ga vrlo, vrlo prefinjeno i vrlo suptilno, tako da posetilac, u stvari posmatrač, mora malo da se potrudi kada gleda njegove radove da bi našao tu neku suptilnu pozadinu. Da, više nivoa u njegovim radovima koje treba posetilac da otkrije. Koje teme, motivi najčešće dominiraju njegovim radovima? Pa ima ih puno, naravno, ima ih jako puno. Ovde imamo u tom prvom periodu teme koje mogu da se podvedu pod opartosu grupe ljudi u različitim situacijama i grupe ljudi koje on imenuje na vrlo duhovit način, o kojem da si cveće, žena nosi cveće i tako dalje. Recimo, to je jedna. I te grupe ljudi su vrlo često neformalno obučene nekim kupaćim kostimima, tu ima i lutaka i nekih konstrukta, nekih malo čudnih humanoidnih bića, tako da kažemo.
ali ja te grafike nekako povezujem sa hipi pokretom, sa nekim idejama koje su tada postojale i koje je on jednostavno znao i usvajao i unosio ih u svoje grafike. To baš nije bilo često kod nas, ni u to vreme, ni kasnije. U jednom trenutku on prosto menja tu vizuru, počinje da radi neke male teme, male stvari, gomile voća, upotrebne predmete, ali pored grafičkog pristupa, one prosto deluju kao neki znak nekog našeg života. Ne znam ni ja kako bi to karakterisala jednom rečju i na najjednostavan način, ali prosto čovjek prepoznaje sebe i svoj život kad vidi neki takav neobičan detalj. Zatim i ovde na ovoj izložbi vidimo i seriju pejzaža. U jednom momentu on počinje intenzivno da se bavi prirodom. On se uvijek bavio negde prirodom, ali fragmentima na različite načine, ali baš intenzivno da se bavi prirodom i potpuno da izbacuje ljude, već ih je izbacio tim različitim upotrebnim predmetima, ali ljudsko prisustvo je potpuno odsutno i zaista ono pitanje šta ima iza, kroz te ograde koje omeđe vrt ili stoje ispred posmatrača, prosto sugerišu da postavite i sami to pitanje. Na kraju vidimo jednu etapu gde u njegove slike, grafike ulaze senke. Senke ljudi koji se vide kroz prozore, senke koje su bačene na zid. Znači, vraćaju se ljudi, ali prosto su to neki duhovi, neko neodređeno ljudsko prisustvo. Ne znate ni šta oni rade, oni su tu, ali nisu tu u stvari. I konačno u poslednjem periodu bavljenja grafikom on se naglo menja, ima više razloga zbog u koje sad ja ne bih da ulazim, ali odjednom ti likovi na njegovim grafikama ispunjavaju ih profili, vrlo grubi, oštri, neprijatni. Prosto imate jednu neprijatan osjećaj kad posmatrate te grafike, ali zapravo to je vreme, kraj prošlog veka, jedno teško vreme za sve nas pa i za njega kao umetnika, i on nije mogao da to ne vidi u svojim delima i da to ne prokomentariše na takav način, sa strahovitom ironijom, sa strahovito ironičnim naslovima. I ta ironija i prosto kriticizam se nastavljaju i njegovim slikama koje sada radi. Od kraja sedme decenije grafike Milana Stanojeva karakterišu različiti vidovi figuracije, realizovane u različitim tehnikama, od akvatinte preko litografije, koja mu pruža uslove za uvođenje boje, do kombinacije akvatinte i rezervaša koja omogućava prefinjene tonske prelaze. Uporedo se iskazao i kao crtač. Eto, posle kraće pauze, ponovo u paviljonu u Tvrđevi, Galerija savremene likovne umetnosti Niš ima tu čast da organizuje drugu po redu izložbu istaknutog novosadskog grafičara i slikara Milana Stanojeva. 1983. godine u Salonu 77 priređena je samostalna izložba grafika ovog autora. On je bio učesnik saziva likovne kolonije Sićevo 1991. godine i u fondu galerije su dva dela Milana Stanojeva. Iako dozvolite da budem lična, rekla bih da sam imala pre 15 dana tu privilegiju da posetim atelje Milana Stanojeva, koji se nalazi nedaleko od Akademije umetnosti u autentičnom okruženju Petrovaradinske Tvrđave. Imala sam čast i priliku da upoznam i samog umetnika, koji me je dočekao naravno ispred platna sa četkicom u ruci i eto, jedan opšti utisak koji nosim: atelje odiše, rekla bih, mirom i tišinom, nalik na, rekla bih, prirodu samog umetnika, čiji je ipak unutrašnji život itekako bogat, o čemu govore njegova dela, jer on zaista svoje emocije, impresije, doživljaje je preneo na svoja plana.
zlatna, a teme iz svakodnevnog života istražio u tehnici grafike. Zaista je izuzetno bogat opus Milana Stanojeva, koji je u ostalom i jedan od najzaslužnijih umetnika i doprinao je svakako tome da se Novi Sad mapira kao jedan od najznačajnijih grafičkih centara Srbije, pa možemo da kažemo i prostora bivše Jugoslavije. Njegove slike monumentalnog formata evociraju različite etape grafičkog rada, ali i paralelno žive potpuno novi i drugačiji život, često zalazeći u domen apstrakcije. Mada aktualan više od dve decenije, ovaj deo stvaralaštva Milana Stanojeva još čeka na pravo tumačenje. Izložba je u paviljonu Niške tvrđave otvorena do 15. aprila.